Gospode Bože naš, oprosti mi kao blagi čovekoljubiv sve što sagreših danas, delom, rečju i pomišlju. Daruj mi miran i spokojan san. Pošalji mi anđela Tvoga čuvara da me zakriljuje i čuva od svakoga zla. Jer si Ti čuvar duša i tela naših i Tebi uznosimo slavu. Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Prosveti oči moje Hriste Bože, da ne bih nekad zaspao na smrt, da ne bi nekad rekao vrag moj, jači sam od njega. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, zaštitnik duše moje budi, Bože, jer hodim usred mnogih zamki, izbavi me od njih i spasi me, blagi kao čovekoljubac. I sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Neprekidno proslavljajmo preslavnu Božju Mater, koja je svetije i od svih svetih anđela, ispovedajući je srcem i ustima kao Bogorodicu, jer nam je zaista rodila Boga ovaploćenog i neprestano se moli za duše naše.